Aćim, nesrećni Aćim. Sve je počelo zbog njega, ali nije on kriv. Krivi smo svi mi ostali, malodušni i uplašeni ljudi u selu. Da smo mu pomogli onda kada nam se plačući obratio za pomoć, možda se sve što je potom usledilo ne bi ni dogodilo. Aćim je živeo na stenovitom brdu koje je bilo odvojeno od sela. Jedini put do tog brda bio je most dužine oko 25 metara. On je davno napravljen od brodskih užadi i hrastovog drveta. Pričalo se da ga je napravio njegov deda koji se također zvao Aćim. Zbog svega navedenog, svi u selu su to brdo nazivali Aćimovo brdo. Malo ko je išao tamo, jer su se ljudi plašili starog mosta i to ne bez razloga. I uz najmanji vetar most bi se zaljuljao levo-desno što bi kod njih izazivalo strah i paniku. Naročito jer je ispod mosta bila ogromna stenovita provalija. I mene je bio strah. Izbegavao sam. Aćim je bio trgovac i često je putovao. Verovatno je na jednom od svojih putovanja pokupio opaku bolest koju je doneo sa sobom. Jedan dan sišao je sa svog brda i dotrčao do sela gdje je urlao, molio, zapevao od ljudi da mu pomognu. Govorio je kako su mu žena i dvoje dece teško bolesni, kako im se po celom telu pojavljuju krvave kraste koje se šire i koje izazivaju nesnosnu bol. Saslušali smo ga, ali sputani sopstvenim strahovima i neznanjem, odlučili smo da mu ne pomognemo. Pravdali smo se kako i mi imamo decu i da možemo svi da se zarazimo ako samo jedan od nas ode tamo i priđe bliže njegovoj porodici. A on molio je, kumio, obećavao kule i gradove, ali nije vredelo. Gotovo smo ga oterali i samo smo dodali, neka ti je Bog u pomoći. On se tada razbesneo, počeo je da se udara po grudima i da viče iz sve glasa kako će se obesiti pred našim očima ukoliko mu umru žena i deca. Ni to mu nije pomoglo. Mi kukavice, samo smo pogli glave i vratili se svojim kućama. Nesrećni Aćim se potom uputio nazad na svoje brdo. Naredno jutro, kada smo izašli iz svojih kuća, zatekli smo ga obešenog. Njegovo telo se klatilo na vetru dok je visilo na užetu koje je svezao granu velikog oraja. Svi smo bili svesni šta se dogodilo i zbog čega je to uradio. Tada nam je bilo žao, ali Aćim od toga više nije mogao da ima koristi. Htjeli smo da učinimo barem toliko i da ga sahranimo kako dolikuje, ali pop nije htio ni da čuje. Govorio je kako neće održati opelo onome koji je sopstveni život uzeo, objašnjavajući kako samo Gospod daje i uzima život. A da li je baš tako? Svi do jednog smo osjećali krivicu, te smo izabrali dvojicu da Aćimovo telo na malim kolima odnesu na njegovo brdo i zakopaju ga negdje u šumi. Znali smo koliko je voleo to brdo i svoje imanje i želeli smo makar na taj način da se iskupimo, da makar počiva blizu porodice. Stanko i Gvozden su preterali telo preko mosta, iskopali rupu u šumi, ne prilazeći njegovom imanju kako ne bi bili izloženi bolesti. Kako su ga gurnuli u rupu, tako se Aćimu zadigla košulja, a onda su ugledali kraste na dnu njegovog stomaka. Kraste poput onih kakve je Aćim koliko juče spominjao. Jedan i drugi su se dogovorili da ovome što su vidjeli ne pričaju nikome u selu, već su se ćuteći vratili među ljude. O ovome su nam tek kasnije ispričali. Prekasno. Njih dvojica nisu bili svesni da su svojom slabošću i ćutanjem sebe, a potom i čitavo selo osudili na patnju i propast. Nisu prošle ni pune 3 nedelje, a Stanko i Gvozden su umirali u agoni, urlajući od bolova dok im se koža pretvara u kraste i rane iz kojih curi krv i gnoj. Među ljudima je zavladala panika, a bolest se širila brže od šumskog požara. Zaražavali su se svi od reda, i stari i mladi, i muškarci i žene i deca. Pomoći nije bilo. Svakodnevno je umiralo po nekoliko ljudi u najgoroj patnji. Njihova tela samo su spaljivali, ne bili usporili zarazu, a Aćimovo ime se nalazilo na ustama gotovo svakog meštanina našeg sela.
Jedni su ga proklinjali, a drugi govorili kako je sve ovo njegova kletva, jer mu nismo pomogli. Moglo bi se reći da su i jedni i drugi u pravu. Svega nekoliko ljudi još uvek nije bilo zaraženo, a među njima i ja. Još ranije sam izgubio oca i majku, a sada su mi tri brata umirala u postelji. Sa još dvoje sam krenuo da obilazim druga sela, ne bih li pronašao nekog travara koji bi mogao da pomogne. Nekoga ko bi nam rekao šta da radimo, ko bi nas makar uputio. Ali kako bi koji čuo zbog čega smo došli, ni jedan ne bi hteo ni da priča o tome, a kamoli da pođe sa nama. Svi su čuli za tu pošast i znali su koliko je opasna. A ljudi se od vajkada plaše bolesti, a mi to najbolje znamo. Ipak, u jednom selu pronašli smo staricu koja je rekla da može da nam pomogne, ali da nam je za to potreban melem od posebnih sastojaka. Starica se zvala Baba Kosa. Dodala je da taj melem nije čudotvoran i da ne može izlečiti onoga kod koga je bolest već uzela maha. Ali ako počne da se nanosi na rane u početku, velike su šanse da se bolest preživi. Požurili smo natrag kako bi ostalima rekli da ima nade, da smo doveli nekog ko bi mogao da nam pomogne da spasimo živote. Razmileli smo se po selu i oko šume tražeći sastojke koje nam je Baba Kosa tražila. Čitav dan smo jurili, brali, nalazili, a kada smo se uveče vratili, starica nas je čekala u crkvenoj porti. A tu se mnogo ljudi okupilo. Jeste li našli sve? Mislim da jesmo. Da vidim, šta ste doneli? Evo, Baba Koso, tu je sve što ste tražili. Turito nastao, sad ću da vidim. Oguljena košuljica zmije, dobro. Turska loza, dobro. Ulje živog guštera, oni su tu, dobro. Medveđa mas, tu je. Uzavrele šljive, tu su. Ljuska osještanog oraha, dobro. Čekaj. Ne, nemate sve. Niste sve doneli. Nedostaje vam hrastov lišaj. Morate mi doneti hrastov lišaj. Baba Koso, u našem kraju više nema hrastova. Ne može se napraviti melem bez hrastovog lišaja. Ako samo jedan sastojak nedostaje, svi ostali ne vrede ništa. Okrenuo sam se ka okupljenom narodu i pitao ih. Ljudi, zna li ko, ima li negde hrasta u blizini? Nemamo vremena, moramo da požurimo ili ćemo svi u mukama mreti. Nemojte ćutati, za Boga. Ali glasa nisu izustili. Svi su bili svesni da hrastova već odavno ovde nema. Posečeni su kako bismo kuće pravili koje će na posletku ostati puste. Pomislio sam kako je sve izgubljeno, kako naša posljednja nada odlazi niz vodu kao i naši životi. Ali tada je iz naroda istupio Čiča Jakov, najstariji među nama. Lazare, mislim da znam gde možete naći hrast. Kaži nam, Čiča Jakove, kazuj brzo, jer životi nam o koncu vise. Njih bi trebalo da još uvek ima naći ovom brdu. Njegov deda je most pravio od stabala koja su na brdu nicala. Godinama nisam išao tamo, ali sam siguran da ih još uvek ima. Ako je tako, moramo odmah da krenemo. Treba mi neko ko će da pođe sa mnom, bilo ko, makar jedan. Evo mene, Lazare, ja ću sa tobom. Vojkane, ti si. Odlično. Uzimaj korpu i idemo odmah, mrak samo što nije pao. Tako smo Vojkan i ja krenuli Kaćimovom brdu u nadi da ćemo pronaći hrastovu šumu. To je bilo jedino što nam je preostalo. Celo to leto bilo je kišovito sa vetrovima koji su donosili oluje i gromove. A oblaci, crni kao smrt, a toliko se spustili da sam mislio da mogu rukom da ih dohvatim. Vrh brda se nije mogao vidjeti od oblaka koji su ga sakrivali od naših pogleda. Dok smo stigli pred most, mrak je već potiskivao svetlost. Vetar i kiša su se pojačavali, a munje su probadale nebo. Od same pomisli da ćemo po ovakvom vremenu morati preko mosta, kosti su nam cvilele, ali nismo imali izbora. Dok smo prilazili, učinilo nam se da vidimo nekog ispred mosta. Vojkane, vidiš li ti nekog ispred mosta ili sam ja poludeo? Ako me oči ne varaju, vidim ja, ali ne znam ko bi to mogao biti. Ko je to ispred mosta? Pokaži se.
Kako smo se primakli na nekoliko pedalja, ugledali smo starca koji kleči u travi. Onda se pridigao, stao ispred mosta i pogledao nas čudnim krupnim očima. Očima kao da neke varnice sevaju iz njih, odeven u belo, sa dugom sedom bradom. Starče, ko si ti? Šta tražiš ovde? Poput vetra se krećem i ko sabljom sečem. Ko sam ja? Ne razumem, pitao sam te ko si i šta tražiš ovde. Mi moramo preko mosta, žuri nam se. Gurava kobila, sve polje pobila. Starče, ne zamajavaj nas, makni se da te ne bih ja makao odatle. Vojkane, smiri se, ne mogu da se smirim. Ljudi umiru, moramo da požurimo, a ovaj pijani ili ludi čiča nas usporava nekim zagonetkama. Miči se odatle. Vojkan je izgubio strpljenje, besnim korakom je krenuo ka mostu, ali onda se čiča isprečio ispred njega. Pomeri se, starče, ili će se svašta dogoditi. Kad vidiš, onda ga ne vidiš, a kad ne vidiš, onda ga vidiš. Šta je to? Krenuo je tada Vojkan da psuje starca, da mu govori svašta. Prišao sam, ne bih li ga smirio. Tada sam bolje pogledao i video da to nije običan starac. Imao je staro, naborano lice, ukrašeno nekim šarama koje u mraku nisam mogao da vidim najbolje. Oči mu bejaše čudne, kao da se iza njih nešto krije, a osmeh zloslutan koji se menjao u treptaju oka. Tada je pogledao u mene. Ako kaniš brdu poći, morat ćeš kroz mene proći. Ne razumem te i ne želimo probleme, samo se pomeri, molim te, kao Boga. Da ti glava telo prati, odgovor mi moraš dati. Kakav odgovor, starino, o čemu pričaš? Nit šušnu, nit bušnu, a u kuću dođe. Šta je to? Luda majka što te ludog rodila, eto šta je. Pogledao sam ka Vojkanu, a glave na ramenima mu nije bilo. Video sam samo krv koja curi iz njegovog vrata, a onda sam je osjetio i na svojim obrazima. Okrenuo sam se ka Čiči i video da u levoj ruci drži srp sa kojeg se sliva krv, a oči su mu sevale dok je gledao u Vojkanovu glavu travu. Odgovor pogrešan, ti mi dade, pa ti glava pred noge pade. Tada i ja spustih pogled i videh mu glavu. Istog trena sam počeo da vrištim, da urlam iz sve glasa, onda sam ne gledajući više u Čiču potrčao ka selu i nisam se zaustavljao dok nisam stigao do crkvene porte, a tamo su me čekali ljudi. Uleteo sam među njih, a nisam mogao da progovorim, kao da mi je duša negde usput ostao. Kako to izgledaš, crni Lazare? Šta je sa tobom? Što si krvav? Gde je Vojkan? Ubio ga je. On ga je ubio, glavu mu je od tela odvojio. Šta pričaš, nesrećo, koga je ubio? Ne znam. Ne znam, narode. Neki čiča, starac, ne znam ni sam. Stajao ispred mosta i nije nam dao da prođemo. Čurno se ponašao i govorio u zagonetkama. A kada se Vojkan razbesneo, srpom mu je kao najoštrijom sabljom ocekao glavu. Šta to pričaš, Lazare? Kakav starac, kakav srp, gde je Vojkan, gospod te ubio? Aman, ljudi, nema Vojkana, mrtav je. Ako mi ne verujete, pođite sa mnom ka mostu pa se uverite. Ja se tamo sam više ne vraćam. Čujete li me? 9 ljudi je pošlo sa mnom. Od njih 9, ni jedan mi nije verovao. Sigurno su mislili da sam lud, ali nisu znali da će se moje ludilo ubrzo prikazati pred njihovim očima. Poneli su fenjere, baklje, tanđare, bodeže i po većom mrklom mraku smo ponovo stigli pred most. A tamo nije bilo nikoga. Ni Čiče u belom, ni Vojkanovog tela. Tada mi je prišao Kostadin i počeo da me psuje, da me udara govoreći kako sam možda gurnuo Vojkana niz liticu pa izmišljam koje štarije. Rekao je da će on preći most i otići naći ovo brdo pod uslovom da mene drže jer mi ništa ne veruje. Dvojica su me ščepali, a ja sam urlao da Kostadin ne ide, jer ako zakorači ka mostu, ide u izvesnu smrt. Ali nije me slušao. Krenuo je kako bi dokazao da tamo nema ničega. Stajali smo ispred mosta i posmatrali, a bilo je toliko mračno da se drugi kraj nije mogao videti. Koračao je Kostadin sa fenjerom u ruci,
a negde na pola puta nismo mogli ni da ga vidimo, već samo fenjer kako sija. Onda smo čuli njegov brisak i videli fenjer kako pada u provale. Dozivali su ga, izgovarali njegovo ime, ali Kostadin se nije javljao. U neverici sam ponavljao, rekao sam vam, ne lažem, na mostu nekoga ima, ali oni su me samo gledali. 8 ljudi je ćuteći gledalo, ali niko više nije smeo da krene preko mosta. Oni su se već plašili, a još ništa nisu videli. Onda smo čuli. Prepoznao sam ga. To je smeh Čiče koji je Vojkana ubio. Dolazio je iz mraka, toliko glasan da su brda odzvanjala. A onda smo ugledali senku čoveka u belo. Na sredini mosta kako nam lagano prilazi, ali nije delovalo kao da korača, već kao da lebdi. 8 junaka se izmaklo i gledalo širom otvorenih očiju, a onda se Čiča zaustavio ispred ulaza i gleda u nas sa vraškim osmehom na licu. Upereli su tandžare u njega, govoreći kako će pucati. A on nije skidao osmeh sa lica. Uživao je u tome. Sablje bez gvožđa i junaci bez kostiju. Šta je to? Šta hoćeš od nas? Pucat ćemo. Zar ne znate priče stare? Uzeću vam vaše glave. Momčilo, on nije mogao da izdrži. Zaurlao je, a onda je pucao u Čiču. Ali pred našim očima starac je nestao. Poput duha. Gledali smo ka mostu, pitajući se da li smo svi poludeli. A onda okrenuli smo se i videli momčila kako pada na travu dok mu se glava kotrlja ka našim nogama. Onom ko mi preti, nek s ramena glava leti. Odjekivalo je brdom, ali Čiču nismo videli. Niko ne zna, niti je video kako se starac stvorio iza momčila, iza svih nas. A strah nas je razbio, toliko da su neki tandžare pobacali i potrčali nazad ka selu. Ni momčila nismo pokupili. Nas 10 je krenulo, a 8 se vratilo. Ljudi su nas čekali sa nadom u život, a mi smo se vratili kao osuđeni na smrt. Svi u glas smo objašnjavali šta se dogodilo, a istina je da ni sami nismo znali. Vremena je bilo sve manje, ljudi je bilo sve manje, bolesni su umirali jedan za drugim, a mi smo se suočili sa nekim stvorom ili utvarom koja nam ne da da pređemo most. Hrastovi na Aćimovom brdu su bili naša jedina preostala nada, a sada je i ona izgubljena. Videvši komešanje u porti crkve, pridružio nam se pop Jevrosim. Tražio je da se smirimo i da mu objasnimo šta smo tačno videli. Dok nas je slušao, njegovo lice je menjalo boju. Sve češće je spuštao pogled dok se rukama trljao po čelu. Kada smo završili, ustao je i rekao da ga sačekamo. Otišao je nazad u crkvu, a posle nekog vremena se vratio, držeći u ruci neku debelu staru knjigu sa zlatnim povezom i krvavo-crvenim koricama. Spustio je nastal i pred nama je otvorio. Tražio je nešto, tražio i pronašao. A onda nam je rekao. Pogledajte, dobro pogledajte i recite mi, jeste li njega videli? Pogledali smo u knjigu i videli ga. Čiču u belom koji je ubio Vojkana, Kostadina i momčila. Oči i zube sam mu prepoznao. I u knjizi je imao šare na licu, a ispod njegovog lika je nešto pisalo, ali nismo mogli da znamo šta. Mi nismo čitali crkvene knjige. Potvrdili smo da je to on i upitali popa Jevrosima zašto ga ima u knjizi, ko je ili šta je to. On je potom ustao, okrenuo se ka crkvi i prekrstio se. Narode, ovo što ste videli nije čovjek. To što je ubilo ljude nije sa ovog sveta i nije Božije stvorenje. Ako je ovaj stvor iz knjige onaj kojeg ste videli na mostu, onda ste videli avet. Kakva avet, pope, šta je to? Avet je priviđenje, nesreća. To je ono što vidiš samo kada se prikaže i kada ono želi da ga vidiš. A može se prikazati u različitim oblicima. Najsnažnije kada ga vidiš u liku starca.
Šta hoće od nas, kako da ga ubijemo? Ne možemo. Njega pokreću smrt i strah. To je stvor koji predstavlja duše mrtvih i nijedno oružje ga ne može ubiti. Moramo saznati šta ga je navelo da se prikaže. Pa šta možemo da uradimo? Rekao sam, ovde piše da ga pokreće smrt, da predstavlja duše umrlih, ali ne bilo kakve duše. Mora biti duša čoveka koji je teško ili strašno umro, ili duša čoveka koji je sopstveni život okončao. Samim tim, njegova duša ne može da ode na nebo. Pa mi ovde imamo mnogo ljudi koji umiru u najgorim mukama. Može biti bilo koji od njih. A Aćim? Šta sa njim? Razmislite, ljudi. Aćim se obesio jer nismo hteli da mu pomognemo. Ubio se zbog nas, za Boga. Pop Jevrosim nije hteo da održi opelo i samim tim njegova duša ne može da pronađe mir. Na sve to, taj stvor se pojavljuje na mostu, koji je jedini put do Aćimovog brda. A šta hoće onda od nas? Da svi pomremo kao on? Ne znam, Nikola, ali taj stvor u vidu starca stalno postavlja zagonetke. Svojim očima sam video kada je Vojkan pogrešno odgovorio na jednu od njih, a istog trena mu je glava odletela sa ramena. A nakon toga ta Avet je rekla nešto poput: pogrešan odgovor ti mi dade, pa ti glava sa ramena pade. A onda se nasmejao kao sam đavo. Više puta je ponovilo da traži odgovore od nas, odgovore na svoje zagonetke. Mislim da ukoliko neko da tačan odgovor, moći će da pređe preko mosta. Ti si lud, Lazare. Ja prvi neću stati ispred njega. Ne pada mi na pamet da idem tamo. A ti pričaš gluposti. Mislim da ovo nisu gluposti, Nikola. Ti, Pope, hoćeš da kažeš da ovo što Lazar govori može biti istina? Istina je jedino da smo se svi, pa i ja, ogrešili o Aćimu. Avet se prikazuje pred njegovim brdom. A na tom brdu je naš spas. Avet, kao i mnogi drugi stvorovi, mogu da preuzmu đavolje osobine. Zato su zajedljivi, smeju se i uživaju u bolu i smrti. Možda zato postavlja zagonetke. Možda su one zaista ključ koji će nam otključati vrata Aćimovog brda. Postoji li, Pope, bilo kakav drugi način? Možda postoji. Ukoliko ga je zaista pokrenula Aćimova zalutala duša, rešenje bi moglo da bude da se nad Aćimovim telom održi opelo. Zato mi recite, gde je pokopan Aćim? Stanko i Gvozden su ga pokopali u šumi, na njegovom brdu. Oni su posljednji koji su išli tamo, a verovatno su nam tada i bolest doneli. Ako je tako, neka nam je Gospod milostivi u pomoć. Što znači da mi svejedno moramo da se suočimo sa tom Aveti. Tako je, Lazare. Ili to, ili ćemo svi do jednog umreti u najgorim mukama, jer vremena za bilo šta drugo nema. Mogli smo ili da se suočimo sa tim stvorom, ili da pustimo da nas bole stigne i ubija lagano i bolno. Nismo čekali do zore, već smo istog trena ustali i krenuli, nas dvadesetak. Ostali nisu smeli, već su ostali polažući svoje nade u nas ili u Božiju volju. Kiša je padala sve jače, vetar je sve snažnije duvao, a nebom su sevale munje kao da je sudnji dan stigao. Kada smo stigli, pred mostom nikoga nismo videli. Nije bilo Aveti, ni tela našeg momčila kojeg je malo pre obezglavilo, ali znali smo da je tu, da nas očekuju. Verovao sam da je tamo negde u mraku, jer je mrak bio posebno crn, bio je nekako drugačiji. Znamo ko si i znamo da si tu. Izađi i pokaži se. Tada nam se ponovo ukazao. Na mostu prilazio nam. U odgovoru na pitanje ključ se krije. Ako ga ne znaš, krv će da lije. Znamo šta tražiš od nas i spremni smo. Jedan da priđe i neka čuva glavu, jer mu može pasti s ramena u travu. Pogledali smo se, čekajući da najhrabriji istupi, a onda se javio Čiča Gojak. Rekao nam je da je star i da ako treba, on će prvi da strada. Prišao je mostu, a onda Javet prišla njemu, držeći srp u levoj ruci. Manje od maka,
a digne junaka. Šta je to? Gojak se zamislio, pogledao u nas, pa izustio. Žao mi je. Ne znam. Neka priđe drugi, ako zna i sme. Jer umreti se mora, kasnije ili pre. Mislim da smo svi u istom trenu zatvorili oči i pomolili se Bogu da nam da snage i pamet. Sljedeći je istupio Vuk, govorivši da mu do života nije stalo, jer mu je porodicu već umorila bolest. Dok govoriš, nema me, ali kad završiš, nastanem. Šta je to? Ni Vuk nije znao odgovor na pitanje. Potom su isto prošli Nemanja, Jovan, Petar i Ilija. Stvor je stajao gledajući u nas sa varnicama u očima, ne puštajući srp sa kojeg se sliva krv. Kako je koju glavu odsecao, osmijeh sa lica ne bi skidao. Prokleto je uživao u tom. Nisam mogao više da podnesem, da izdržim bol i čekanje neizbežnog. Prelomio sam i istupio govoreći kako sam ja sljedeći. Tada me je pogledao i nakrivio glavu kao da me je prepoznao od ranije. Sad pođi u smrt ili slavu, da ti srpom odsečem glavu. Ali nisam osjećao strah. To bi bila brza i lepa smrt u odnosu na ono što moja braća osjećaju dok se raspadaju u posteljama. Zatvorio sam oči i prišao mu. Nisam želeo da ih otvaram. Samo sam pokušavao da ne mislim o svemu. Mogao sam da čujem kako prstima skida krv sa srpa. Oči otvori, u mene gledi, ili ti tama za večnost sledi. Otvorio sam oči, pogledao ga, a on je škripao zubima na korak od mene dok me gleda ravno u oči. Slušaj sad, šta ću ti reći, ili ću ti glavu seći. Prođoh vodu, ne ukvasih se. Prođoh vatru, ne izgoreh se. Šta je to? Ponavljao sam u sebi njegovo pitanje, nadajući se da će bilo šta da mi padne na um. Onda sam osjetio hladan planinski vetar koji mi je uz kišu ledio kosti i prosto mi se složilo u glavi. Prođoh vodu, ne ukvasih se. Prođoh vatru, ne izgoreh se. Ide kroz vatru i vodu i ne menja se. Mora biti to, pomislio sam. Svestan da nema mnogo vremena, kroz zube sam tiho izgovorio. Vetar. A tada mu je osmijeh sa lica potpuno nestao. Pitanje ti postavih, a ti ga znade. Vetru se zahvali jer ti život dade. Pored mene sada prođi. Kreni mostom i brdu dođi. Ali jedno moraš znati. Pođi sam i ne smeš stati. Na brdu reč ne smeš reći. Ili ću te srpom seći. Dohvatio sam fenjer i krenuo preko mosta ka Ćimovom brdu. Nisam se osvrtao, nisam gledao u ostale, samo sam koračao i pokušavao da ne padnem, jer se most ljuljao kao da ga sam đavo trese. Prvo sam otišao kod Ćima na imanje, uzeo korpu, lopatu, sečiva i kola. Iza njegovog imanja nalazila se mala hrastova šuma. Na stablima je bilo puno lišajeva koje sam sastrugao i ubacio u korpu. Molio sam se Bogu da to pomogne, da melem koji baba Kosa napravi učini da se ljudi izleče, da nam omogući da preživimo. Dok sam se vraćao, gledao sam oko sebe, ne bih li možda naišao na Ćimov grob. I jesam. Na samom izlasku iz šume, sa moje leve strane, video sam nabacanu zemlju. Nisam morao mnogo da kopam. Stanko i Gvozden su ga pokopali u plitkoj rupi. Njegovo telo sam stavio na kola, korpu na njega i tako sam prešao most i vratio se među ljude. Oni su me čekali, a kada sam ih upitao gdje je Avet, samo su rekli da je u nekom trenu nestalo i da ga više nisu vidjeli. Hrastov lišaj sam odneo baba Kosi, a Ćimovo telo odneo do popa Jevrosima. Sa prvim zracima sunca održao je opelo, kako bi njegova duša konačno pronašla mir.
Melem je brzo bio gotov i davali smo ga svima koji su bili zaraženi. Barem pola njih je umrlo. Bilo je prekasno, ali smo mnoge spasili. Od moje trojice braće samo je Budimir preživao i zahvalan sam Bogu na tome. Selo je opstalo, uspeli smo da nadvladamo bolest. Nakon što smo ponovo uz opelo sahranili Aćima, Avet više niko nije video. Kasnije smo prelazili na njegovo brdo bez problema, bilo ko od nas. Ali mene bolest nikada nije stigla. Nikada se nisam razboleo. Ne znam šta je razlog za to, ali nije ni važno. Svašta smo preživeli tog leta. Ljudi su kasnije govorili kako je sve počelo od Aćima, ali nije on kriv. Krivi smo svi mi ostali, malodušni i uplašeni. Da smo mu pomogli onda kada nam se obratio za pomoć, možda se sve što je potom usledilo ne bi ni dogodilo. Možda ne bih upoznao Avet i možda nikada ne bih čuo taj smeh koji dok sam živ neću zaboraviti.